Poslednje prvenstveno kolo pred početak play-offa, Spartak igra protiv ekipe Radnika iz Surdulice. U poslednjoj utakmici Radnik je deklasirao domaćine, pa eto, to da im motiviše da im plavi golubovi to vrate. Danas će novinari imati priliku da razgovaraju sa Savom Pavićevićem i kapitenom Dejanom Kerkezom, pa da čujemo šta su rekli na preskonferenciji. A dobro, znamo svi da nam u goste dolazi tvrda ekipa Radnika, uvek su nam bili nezgodan protivnik. Naravno, uz svo dužno njihovo poštovanje, mi, ono što se kaže, našu računicu znamo, a to su tri boda. Moram da kažem da smo malo psihički sada opterećeni, jer smo doživjeli jedan, da kažem, ajde ubedljiv poraz protiv Čukaričkog. Splet nekih čudnih okolnosti zaista se desio tamo, možda malo i previsok rezultat, ali sigurno da nismo odigrali ono kako mi znamo, i sad je na nama da to nekako probamo sve da ispravimo u četvrtak. Kao što sam rekao, jedna zaista dobra ekipa, predvođena zaista jednim dobrim stručnjakom, ekipa koja igra već nekoliko zadnjih godina zaista jedan dobar fudbal, ekipa koja zaista ima mnogo dobrih individualaca, doći će ovde sigurno da odigra jednu tvrdu utakmicu, ići će sigurno na tri boda, ali ja, kao što sam rekao, igramo pred našom publikom, koja ovom prilikom i zaista pozivam da budu uz nas u jednoj jako teškoj utakmici. Zaista bi nam mnogo značilo ova tri boda da pobedimo ekipu Radnika, da učvrstimo tu našu petu poziciju i da ove predstojeće praznike koji nas dočekuju dočekamo u što boljoj atmosferi. Tako da jedna jako bitna stvar je da smo svi zdravi, da smo svi u konkurenciji, i nadam se da ćemo mi biti ti koji će slaviti posle utakmice i da ćemo obradovati naše navijače. Hvala, dobar dan svima. Pa mislim da je Savo sve otprilike rekao, to jest ne otprilike nego sve rekao, ali evo, ja mogu ispred igrača kažem da imamo veliku želju da se iskupimo za ovaj ubedljiv poraz koji je, eto, da se ne ponavljamo, eto, možda je previsok rezultat, ali definitivno nismo bili na nivou prethodne utakmice, kao ne na šta razlog, ali analizirali smo to i mislim da spremni da očekujemo sutrašnju utakmicu. Ne treba pričati o značaju, jer želimo da očekamo play-off sa pobedom u dobroj atmosferi, da očekamo te praznike, spremimo u dobro radnoj, pozitivnoj atmosferi za sledeće utakmice, a sigurno neće biti lako, jer ekipa Radnika, po mom nekom mišljenju, zaslužuje bolju poziciju na tabeli nego što ima, jer zaista dobro ih poznajem, dobro poznajem te igrače, mislim da zaista imaju dobar individualni kvalitet, a i dobro su predvođeni i njihovi rezultati to pokazuju. Samo, evo, približava se taj play-off i play-out, ovaj sistem takmičenja, što se klubova tiče, ima sve više pristalica, kako je tvoje mišljenje o ovakvoj završnici koja će biti vrlo neizvesna što se tiče play-outa, play-off i još uvek? Pa jeste, definitivno da je prvenstvo interesantnije. Ja sam iskreno da budem bio kad se to uvodilo kod nas, ili znam, igrao sam kad sam bio u inostranstvu i znam koliko to može lošeg da donese kad ste, na primjer, u vrhu, i koliko može dobro da donese kad, na primjer, evo sad u ovoj situaciji jurite Evropu ili idete na prvo mesto. Svakako da u zadnjih ove dve godine, koliko već igramo taj play-out, play-off, meni se sve to nekako više sviđa i mnogo interesantnija završnica. Za nas lično, mi smo zaista odigrali jednu, bar za mene, odličnu sezonu. Dočekujemo taj play-off gde će biti zaista, ovi će momci moći da se prikažu, igraju sa mnogo dobrim ekipama, mogu sebi da naprave mnogo dobrih stvari i oni su toga svesni. Ali kažem, eto, zadnjih dve godine zaista interesantno, i vi ste rekli da mnogo više ima pristalica i gledalica u play-offu nego u play-outu. Tako da je otprilike to neko moje viđenje. Isto pitanje. Pa slažem se sa ovom, mene ovako lično sa igračke strane dopada se, jer prosto donose neku dozu neizvesnosti samim tim što imamo, eto,
tih sedam utakmica u play-offu, svih sedam će da budu derbi, tako da mislim da će to da bude zanimljivo i za publiku i za nas, ne treba nam veći motiv od imena kluba kao što su Crvena zvezda, Partizan, Vojvodina i tako dalje, da ne nabrajam. A sad, da li je pravedno i to, to što Sala kaže, kada ste u vrhu, možda nam smanjio neka prednost, tako to nije na meni da sudim, a meni kao igraču dopada se sistem, ima dosta utakmica i zanimljivo će biti, tako da pohvala za sistem od mene.